Ajde srećko. Ajde. Jesi bravaca u moj. Ovdje do mnogo brata, jesi brate moj, kako si bratski domak, znaš. Ćao, kako si lepa. Prelepa. Čekaj, da vi pobliže prijatelj. Ajde Ajde prvi utisci da čujem. Prvi utisci. Noge mi se tresu. Stoji na nogama. Je lepo osjećaj, ajde Držim vam. Super, čekaj još malo da... Evo. Ovo je moj verenik. On je iz istog mesta odakle koga i ja sam. A ovo je njegova sestra. Marija. Ne rođena. Sad se mi pitao, ono što je, znaš šta se rekao? Ako nema cveće, molim te da ga vratiš. A ja kažem njemu, ja imam tremu, trese se kako li se tek ti osjeća. Hvala. Ništa, lepo, uživajte. Drago mi, reći ću ovima. Da, ajde, ja ću isto da pridem. Ajde, prekidam. Sve najbolje. Šta da prekidam? Sad da poznamo sa ovaj... Znate, vidimo što je rekao, što je kod slažen, što je više, živio brat. Danas je petak. Mi dolazimo iz leta. Više od vaših četvrtak u 7 je 30. Da, a stigli smo u petak. Ali sa razlogom vremena. Ajde sad poljubi je. Ovo sutra hoću da vidim na Facebooku. Ne igraj se. Ovdje smo bili stari Zoran, Sećam se da je bilo napolju 50 stepeni. On je jedan daljinski za da kupiš to i radi. a di date, Zabola me ruka. alla prognosta. Ima ovdje kad se vodi prema Timi, ima jedno mjesto.
I tu ima put, znaš. Normalno, kao što je ovaj put. Ima uzbrdica i ostaviš kola na leru na toj uzbrdici i ono umjesto da idu nizbrdo, ni da uzbrdo. Tu su dolazili iz Amerike, iz Australije, iz Bečke Matre, da vide šta je. Ono neko bagnetno polje ispod ovo. I ostaviš jedna kola polako i idu. Imaju, tačno su napravili strelicu na putu, znaš. Trebamo mi tamo da šanemo. To ti je zavljeno 400 km. Šta je? Šta želiš? Nasmeši se, ne. Ajde jedan pozdrav za Miru, za Jacu, za Ljubišu. Ćao debela, ljubim te. Znaš kako je lepa Grčka, ne znaš šta propuštaš. A Jaco, ja se nadam da si se sinoć napila, ali tek ću da vidim šta si radila i kako si se ponašala. Pozdravi Malu i sve ostale. Ti debela, polubi mi debeljucu. Pozdravi mi Biki, Jeffija i Ćelu, naravno Ćelu moraš. I poljubac jedan. Jedan poljubac za sve. Ajmo. Ćao Pepi, ljubavi i mamina bebice moja, ljubim te, nedostaješ mi, volim te. Mama je u Grčkoj, da vidiš kako je lepo. Tami, od uvek si želela da dođeš u Grčkoj, jednog dana ću te dovesti da vidiš kako je prelepo. Ajde, volite mama, ljubim te, volim vas i budite dobri, vidimo se uskoro, ćao. Jedan veliki poljubac za oboje. Volim vas puno. Tu si bila svoju radnju. A znam priču. Ove godine samo je bilo papira. Sve znam. Ovdje moram posle se vrati kod ovog majmuna da sam onaj papir. Ali onda otvora tek posle 6. Onaj papir za porez. Ja bih posle. Ti nešto tražiš. Okej, reci koji je grad. Znam. Ovo je grad Kanalaki. Grad, nije grad, ovo je... Gradić. To znači Gradić. prevod na engleskom da si puno laki. Kanali u principu, ako možeš tako da bilo, kanali je kanal. Kako se kaže. Sad kanalaki to možeš kao neko tepanje. Evo ovdje ima neki disk, to smo igrali. Ima jedan disku iznad, tamo se radila kao barbu. To ovdje ima peškira, evo. Svako večer. Je li otvoreno? Evo, otvoreno. Gdje? Tamo ispred. Evo za taksi. Hoćeš Treba? da vidim? Ajde. Čekaj, ne mogu se parkira volim. Zatvori. Ajde, neću ispasti. Jaspira! Smo ne zaradili, sad ih zaradili. Njemu treba papuče. A. Aj sad Ljilja i... Hello baby, hello. Ovo je Nataša. Zoranova sečica. Pa ja tebe zgazi, izgazi, Pa uvek me ubi. gazite, samo me- Mi to imamo u porodici. Jel to? On te davi, ja te gazim. Ajde sad jedan poljubac, snima vas. Si snimao? Jesam, snima se.
Ajde, ne hoćeš. Da me očešeš? To nemam šta. Ne, to češeš me maramicu. Jel ima tu ovih plasti? Krenuli smo na plažu, ajde da... Pa hoćemo da znamo flaster, me boli ovo. Boli me ovo što... Aha, Čus! pozdrav iz kanala. Si našao nešto? Čega? Jelija, ko će mene da snima? Samo ja vas snimam. A znamo suncobrani to. Dobra, nema kako. Pozdrav iz Amudija. Hladna! Kako ne? A gde? Još dalje, dalje! Još dole, još! Pa nema ni baterije mnogo. Jedi, jedi. Probam da je otvorim, ali ne mogu. Pa grizi onako ko jabuku. To kod brda da ne mogu niti otvoriti. Mnogo on daleko je, njega i ne vidi.
βαρέθηκα τα λόγια στη σιωπή σαν αστραπή. Ρίξει φώστα στη ψυχή, άμα δεν πας μην μιλάς για όλα αυτά που με πονάνε και να με πας πιο ψηλά από τα άστρα που κοιτάς. Μα δεν ξέρω, έλα να γυρίσεις εδώ, εσύ είσαι ό,τι εγώ, ότι δεν θα σε ξαναδώ, στη σκέψη δεν αντέχω. Όσο μου λείπεις, κι ο κόσμος μοιάζει φυλακή, άδειο το σπίτι, η σκιά σου μαντάκι, βράδια καμένα και μέρες δίχως ουρανό, χωρίς εσένα, ένα μαρτύριο πετώ. Μόνος μου υποφέρω, όσο η καρδιά μου πονά, εγώ να τα ξέρω. Θέλω να γυρίσεις εδώ, εσύ είσαι ό,τι εγώ, ότι δεν θα σε ξαναδώ, στη σκέψη δεν αντέχω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το διαδικότημά σας στην ορκέστα μας και μας έβρανε καλά χειμώνα και καλή διασκέδαση. Ζήτα μου ό,τι θες και το μαγράφι θα σου δώσω. Πάρε ό,τι θες και τη ζωή κι άλλο τόσο. Δεν θα μπορέσω, μόνο τη μου ζητάς να αλλάξω, τον έρωτα μας να διαγράψω, δεν θα αντέξω. Την καρδιά μου την αγάπη φοβάσαι, η αγάπη μόνο τον τρόπο σκεφτάς. Παρακατιά μου την αγάπη να ξέρω, πως τη μου πετέχεις, πως γεννήθηκας. Την καρδιά μου την αγάπη να ξέρω, τη μία μόνο ουσία να πω. Παρακατιά μου και στα κίνησα, σε πιο φιλιά να μετρήσει όπως μέτρησα εγώ. Ό,τι και να κάνεις,
Ovdje smo stali na jedan vidikovac. Pošto smo malo prezajebali kameru, nismo snimili. Ovo što se sad vidi je najjužniji deo, najjužnije mesto ostrva Lefkada, zove se Vasiliki. Dalje nema. Odavde idu trajekti za Krit, Zakintos, Krf, za Italiju. A malo da zoomiramo koliko može, kad smo malo pre nismo baš snimili. Mesto je lepo za porodični odmor, plaže su super, ima i peskovite i kamenete. Mada uveče života baš nema. A ima i brda ako vam se ne živi da skočite. Ko će da se ubije, možete popne ovdje gore. Ima mesta i da... Ovo je jedna lepotica. Moja velika ljubav. Ovo je naša limuzina. Ovaj put vodi na te čuvene plaže Porto Kaciki, Egremni, Agios, Nikitas i tako dalje. To ćemo dalje dok budemo vozili. Pazi me da se prevrneš dole. Ako ti se živi. Ajmo da mi bude ovo zadnji snimak u životu. Ne znam kako si se približila Da dole. snijem ovu provaliju. Ne bi daleko, ima da veće. A još jednom da zoomiram malo. Da se vidi malo. Još ovo mesto gdje duva malo jači vetar. Ima mnogo onih što s onim jedrilicama. Kako se zove obično? Kako? Jedrilica. Pa jedrilice, da. Ima i, juče smo bili tamo, ima i peskovitih, ima i kamenitih plaža. Kažem, zapravi ga porodični odmor koji ide sa ženom i sa decom, jer plićak je veoma dugo, ima 100 metara da se ide. Pustiš decu i da ne misliš. A ja mislim da je dosta komentara za ovo mesto. Evo, moja ljubav sede u kola, jedan poljubac za Miru, za Jacu. Pozdrav ljubavi! Ćao svima, koliko vas ima, ne znate šta propuštate. Vidi koje lepote. Evo, sad ćemo mi to zoomiramo. Pazi, apartmani sa bazenom. Pa je prvo ovo da snimimo. Evo je pogled sa visine na čuvene plaže Porto Kaciki i Gremni. Prići ćemo još bliže. Tamo ono u daljini što se vidi, odnosno što se ništa ne vidi. Tamo mu dođe Italija. Pokaži Miri kuću, ovako ćemo ja i ona da kupim meni kuću. Ćemo ovdje u Grčkoj da živimo. Ovako bi jedna kućica lepo došla. Jedan mali bazenčić. Evo ga, vidi. Kako divno uređen bazenčić. Fenomenalno. Ima dole još jedna kuća, Mira. Da. Jedna za tebe i jedna za mene. Pa da pijete kafu. A isto je, ima bazena, znači slične. Možda i potpuno isto. Pa, čini mi se da su baš iste. Pazi, jesu iste. Pogledaj krovovi. Sve je isto. Fenomenalno. Da je ono tamo. Ima gdje Miša može da okreće raža. Da, vidim, ne smijem dalje, pašću. Evo ga. Zanimacija za Mišu. Da okreće prasence. Evo ti bure, Miša, da pečeš rakiju. A može i brlja da se peče. Kako mi Srbi kažemo, mučenica. Kad malo više popiješ, mučite. Najlepše od svega je
moja velika ljubav. Jedan poljubac sa ovog divnog mesta. Kad bi ja odavde skočila u bazen? A? Samo zaleti se tamo od kola. To bi mogla moja debela, ne ja. Ona je bolji plivač od mene. A ovdje gore nema ništa. Šuma. Put. Put i nije neki. Ja ću dobiti... Evo ti sitnog paradajza. Ja ću dobiti batine zbog puta. Evo da može ovo da se vidi. Šta piše? Gremni. Inače ispod ove plaža je Gremni. Ili idemo, ljubavi? Ajmo. Ajmo ovako. Ovo je pogled sa visine na čuvenu plažu Porto Cacique. Da izgleda pusto, ali izgleda da nije baš tako pusto. Putevi su odlični, mada su krivine nenormalne. A ovdje prave neki hotel ili tako nešto, restoran. Nemam pojma. Zadnji put kad sam bio ovo nije bilo. Moja ljiki ne izlazi iz kola. Pozdrav! Ćao! Komentar. Upravo smo došli na plažu. Na parking plaže Porto Cacique. Jaco, šta kažeš na ovo? Jacin komentar. Ja Maco doživjela uživo, a ti? Pa i Jaca će polako. Onda će ovdje na honeymoonu. Možda ćemo i zajedno jednog dana. Nikad se ne zna. Šta nosi dan, šta nosi noć? Možda Miki napravi neko iznenađenje. Možda na medeni mesec. Da. Ako je šmeker, to će da... Debela, viš, lepo plaža, lepo more. Mi lepi. Možemo da trčimo Maco gore, vidiš, uz brdo. Jak sam šetnja dala dušu. Pa samo ovo stepenice da se popneš posle na Dubušu. Ne znam koliko beše da ima stepenice. Možete da ih prebrojim, ako se setim nešto. Hvala Bogu nema gužve. Kako zna da bude. Ovo je... Nemoj da mi se kriješ iza leđa. I Jaco, Miro, ja ne znam što ovo beži. Nemoj da me štipat, pusti. Evo, sad smo se približili plaži, još nismo stišli. Malo smo bliže. Mi smo brojali stepenike. Voda je fenomenalna. Evo na kudu. Ljubav, ja jedan komentar. Nemam komentara. Evo. Sad se i mene sviđa kad nema gužve.
Inače, u sezoni ovdje ne vredi doći. Ajde sad jedan komentar, kakva je voda? Topla, hladna, peskovita? Ovo je peskovita. Visoki, boji se duboko. Pa nemoj, snima se, nemoj da me blamirati. Da snima i blamiram se, ne smije da ide dublje. Moram da zapadim da se mi udari. Ajde sad jedan poljubac za mene.
malo da prokomentarišemo naš smeštaj. Evo, naša terasa je ova ovde. Sad ću da se vidi ono ćebence koje smo stavili da sušimo jer smo ga pokvasili. Znači, ovde ima jedan velika terasa dole. Silazi se ovde do bazena, znači ovde ima muški i ženski WC sa tušem, fenomenalno sređeno. Ovde je jedan kao mini restoran, nije mini, ima jedno 7-8 stolova, mnogo lepo sređeno, nadam se da će se vidjeti kasnije. Sad nije sezona, pa vjerojatno zato ne radi. Sad idemo na ono najvažnije, bazen. Ljubavi, kakva je voda? Da moju ljubav ne komentarišem. Nema potrebe, već je sve rečeno. Mogu samo da je zoomiram. Znači, suncobrane ležaljke. Jedan poljubac Iz bazena. Adriatik. Prelepo mesto. Ko želi da dođe u Grčkoj, ovde da dođe. Prelepo. Ljubavi, koga pozdravljaš? Kome je ovaj poljubac namenjen? Mojoj debeloj, ćeli, mom Bucku, mislim, zna se na koga, mog dečka, koji me najviše voli na svetu, mali moj, Lukas. Evo, ispašće mi kamera. Bilju, Džefa, Jacu, Gogu, Jelenu, Nikolu i moje sestričine, da vide moju decu koji najviše majka ih voli na svetu. Jednoga dana doći će ovdje sa mamom. Super, svi će oni da čuju. Ajde sad jedan skok u bazen. Za sve ove... Skok nisam za skok. To je Mira mnogo bolja za skok. Topla voda, jel? Vidi Miki šta je Grčka. Ovako, bazen kreće od... Evo, piše ovdje. Ali imaš još dole, Miki, da vidiš koja je lepota. Da. Ovo je samo jedan deo, ima dole još. Ovo je samo polako, snimit ćemo sve. Bazen je fenomenalno, kristalno čisto. Ovdje smo trenutno jedini gosti, hvala Bogu što smo jedini. Nadam se da ovdje Srbi ne dolaze. Eno gazdarice. Ovo je naša gazdarica, divna žena. Ovo što je zoomiram. Dobro, imaju još neki gosti, jedan mlađi par. Inače, ne znam šta nema u ovim apartmanima, džakuzi, šta sve ima veliki spisak tamo, svega. Ima toliko veliki spisak da ne znam ni šta znači. Aj sad malo more, odavde. Evo ljubavi. Evo, zoomirao sam te. Pa nemoj naočare u vodu da ti. Molim? Nemoj naočare u vodi da ti. Neće, ne brini. Ajde se vratimo malo na more. Znači, predivno Jonsko more. Doduše, zapadna obala je mnogo lepša od ove istočne. Ali nije ni ovdje loše. S tim što na zapadu mora isključivo kolima da se dođe i odavde se putuje do pola sata, 40 minuta. Ono tamo što vidimo u daljini, to je Lefkas, odnosno Lefkada, kako mi Srbi kažemo. Grci kažu Lefkas. Zoomiram ako se nešto može vidjeti. Udaljeno je odavde nekih 15 km. Posle ide onaj tunel ispod mora.
i preveza. I tamo nisu loše plaže, tamo je malo bolji život. Znači, ako gledamo na ovu stranu dole, mada ne može dalje da se vidi, sljedeće mjesto je Nidri, poznato turističko mjesto gdje dolaze Srbi. Ne toliko kao gore na Egejskom more, ali ima ih sad malo slabije. Posle ide jedan prazan prostor, pa onda najjužnije mjesto ovog ostrva. Ljubavi, uživaš? Uživam. Tako i treba, zato si i došla ovdje. Idi dole da snimiš ostalo. Da, snimao sam, evo sad ću još malo. Dobro, ajmo ovako, snimao sam more. Sad je jedan ovdje. Odavde se sa bazena silazi dole. Ovo su sve apartmani. Odavde se na stepenici silazi dole. Moraš da se spusti dole. Spustit ću se posle. Mrzi me se. I ovdje se silazi dole na more. E sad kako je dole, kakve su plaže ispod same kuće na moru, ne znam. Nadam se da ćemo vidjeti kasnije. Ima staza, evo. Može da se siđe. Kaže Ljubavi? Ideš dole da snimiš sve, ima dole. E sad neću ići dole. Hoću i ja malo da se brčkam. Jesi gledala film? Maratonci trče počasni krug. Ma to non stop pričaš. Ja ne trčim za nikim. Kupačice moje. Brčkaj nožicama kupačice moje. Brčkam. Evo, ovdje si Ne korido. znam kako ovi u Kanadi brčkaju, ali ja. Meni je prelepo. I ovi u Kanadi i ovi u Beogradu. Kako brčkaju. U Beogradu danas 15 stepeni. Kaže, kiša pada. Kako je čista voda, vidim te od glave do pete. Znači, kuća je fenomenalna. Nadam se da ćemo sljedeće godine opet na istom mjestu. Gore nam, ne vidi se, gore iznad kuće je parking za goste, ali ne može da se vidi. Ajmo, nastavak. Zove se Adriatica Pol Bar. Adriatic Pol Bar. Aj, sad ja malo idem u vodu. Ćao. 7 seconds, 8 seconds. Neće slika. Da si pritisnula i držiš? Pa evo, pritisla i drži. Jel slikaš? Pa ništa ne pokazuje. Izgleda da ovo snima. A ne da snimaš, nisam ti stavio da snimaš. Pa. Prati tišo, nekom nekom. Venga Savona, mismo na pegadilla, llega la pasarina y dices que paredes. Muchos a tan quieras, o a la manchuela que si quieres. Mismo na pegadilla, pavisa la granja, pisa las tortillas. De tu repatricio, del otro a ti una mopis. Pero capaz de sin